U mlečnom govedarstvu u Srbiji već 30-ak godina ne teku med i mleko, a do pre nekoliko nedelja od pojedinih predstavnika Udruženja proizvođača mleka mogli su se čuti i izjave da ćemo, ukoliko se nešto hitno ne preduzme, mleko piti iz čašišca za rakiju. Nakon nedavnog sastanka sa predsjednicom vlade i resornom ministarkom stižu optimističnije tvrdnje. Kažu da je napravljen pomak ka stabilizovanju cena sirovog mleka i da su zadovoljni ishodom razgovora. Ja mogu da kažem da je dosta bio konstruktivan sastanak u vladi Republike Srbije. Samim tim da smo mi poljoprivredni proizvođači i proizvođači mleka uspjeli da dođemo u zgradu vlade i da se o našem problemu priča u vrhu države, to je opet neki uspjeh. Udruženje poljoprivrednika koje predstavljam ja i još par udruženja, ljudi su bili zadovoljni. Sa sastanka su izašli kao nezadovoljni ljudi iz jednog udruženja, ali koji svakog vikenda organizuju neke proteste, to vidite i u medijima, ali s obzirom da je njih 15-ak, to je neka politička priča, ali ja u to ne bi ulazio i ne bi mješao politiku u agrar. Uspjeli smo da dogovorimo, premija za mleko je podignuta sa 10 na 15 dinara po litri, subvencija po muznom grlu sa 25.000 na 30.000 dinara, a što se tiče za svako novorođeno žensko tele koje želimo da ostavimo sutra da bude krava, država će isplatiti kvartalno 100.000 dinara, znači iz 4 puta po 25.000 dinara. Vukašin nije mogao da sakrije radost na svom licu zbog postignutih mera i iz ličnih razloga. Svega nekoliko dana pre snimanja reportaže, farma porodice Baćina postala je bogatija za žensko tele. Naša farma je bogatija za jedno žensko tele, otelila se junica, dobili smo žensko tele i tu vam navodim primjer, možemo preko toga što smo dogovorili u vladi Republike Srbije, a to znači da to tele postaje za kravu, dobit će 100.000 dinara od države, ta junica koja je postala krava dobit će 30.000 dinara od države i to mleko što bude davala dobit će 15 dinara premiju po litri od države. Domaće tržište je preplavljeno mlekom iz uvoza i prema informacijama iz mlekara, ima ga na zalihama od 3 do 6 mjeseci. Na zahtev primarnih proizvođača država je uvela interventnu meru koja bi trebalo da spase domaće stočare od bankrota, a to su prelevmani, odnosno takse na uvoz mleka i mlečnih proizvoda. Mora da se iskontroliše taj uvoz maksimalno, jer nama uvoz mleka pravi problem. Ako mlekare nemaju dozvole za uvoz, da uvoze enormno koliko hoće, naravno mora da imaju dozvole kad nestane mleka, ako nestane da mogu da uvezu. Ali kad se iskontroliše uvoz mleka, samim tim cena mleka će biti korektna ili jednostavno morat će da ga plate i to je to. 15 dinara po litri mleka, taksa na uvoz litre mleka, 15 dinara, jako mnogo znači. Jer vidite, preko višak mleka koji je u EU, oni ga izvoze za 65 dinara. Znači da razlijemo dva pojma, mleko nije u EU 65 dinara. 65 dinara je samo ono mleko koje se izveze, a to mleko kad se izveze, Evropska unija razliku subvencioniše ovome proizvođaču koji je izvezao mleko iz Evropske unije u Srbiju. Nekontrolisan uvoz mleka iz drugih zemalja dodatno je oslabio manje proizvođače mleka kojima su, da podsjetimo, u junu prošle godine pojedine mlekare plaćale od 24 do 28 dinara za liter mleka. Do decembra otkupna cena je dostizala i 80 dinara, ali ne u svim delovima zemlje. Ovde u Banatu mlekoprodukt Zrenjanin najmanju cenu plaća 49 zarez nešto. To su, znači oko 49 dinara, to su ta otkupna mesta gdje još ono nose ljudi u zbirni laktofriz. I jednostavno to je, da kažemo, dosta manja cena. Ja kao čovjek koji ima laktofriz samo za svoje mleko imam 56 dinara. I ima ljudi koji imaju više, oni imaju nekih 70 dinara po litri trenutno. Čuo sam na tom sastanku vladi da u Srbiji neki prekupci, nakupci plaćaju mleko i 38 dinara. Ali to nije cena mlekare, jednostavno to su ti ljudi što idu po selima i skupljaju mleko, pa posle to mleko preprodaju i mleku ili nekim većim mlekarama prodaju. E onda ti ljudi isplate jako malo te svoje proizvođače i tu nastaje taj problem. Jer čuo sam čovjek izjavio na sastanku vladi, kaže u mom selu ljudi dobijaju 38 dinara. To je negdje u Pomoravlju dole, dobiju 38 dinara po litri. To je stvarno jako malo. Ali ministarka je jasno ukazala na tom sastanku svima da više sada neće biti veliki i mali proizvođač i da neće više smeti niko da plaća mleko
tako kao što je plaćao. Ali opet kažem, kad neko vam plaća mleko 38 dinara, nije tu kriv taj otkupljivač, krivi ste vi sami, jer jednostavno kad čujete da je na drugom mestu 50-60 dinara, vi treba da se zapitate zašto vam plaćaju 38. Pa okej, ako taj otkupljivač koji obilazi autom, to je u Srbiji problem, to su manja mesta, manja su sela i onda ljudi imaju po kravu dve i taj čovjek ide autom, otkupljuje i nosi u neki sabirni centar njihovu, neki sabirni laktofriz. I ima on čovjek isto tu svoje troškove, to je činjenično stanje. Ali opet kažem, predlažem svim kolegama, proizvođačima mleka da urade ono što sam ja uradio kada sam imao 19 godina, 2009. godine, mi smo imali tada manje krava. Otvorio sam otkupnu stanicu mleka, pa se udružilo nas više, nosili smo mleko, predavali mlekoprodukt u Zrenjanin i mnogo je bilo bolje nego da nosite autima u neko drugo selo i tako. Na sastanku u Beogradu su za istim stolom sedeli predstavnici primarnih proizvođača, prerađivača i trgovinskih lanaca, što je, kako je istaknuto, bio i cilj da svi učesnici u lancu proizvodnje budu ravnopravni partneri. Naš sagovornik napominje da to nije slučaj i u svakodnevnoj praksi. Do sada nikad nismo doživljavani kao partneri. Mi generalno sa trgovinskim lancima nemamo ništa, naš partner treba da bude mlekara. Što se tiče toga, mi smo, evo da kažemo, na današnji dan, pre godinu dana predavali mleko za 24-25 dinara po litri. Samim tim vidite da to nije partnerska priča, a tog istog vremena to mleko je bilo 150 dinara na rafovima, 130 dinara. Poljoprivredni proizvođač je godinama, decenijama unazad bio, ne mogu da kažem, ali bio je pokrivač svega, znači jednostavno poljoprivredni proizvođač mleka je čuvao i socijalni mir i obezbeđivao je dobre plate zaposlenima u mlekari i obezbeđivao je dobre zarade vlasnicima mlekara. U izjavi medijima nakon sastanka ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković je naglasila da minimalna otkupna cena od 80 dinara po litru mleka nije realna i da minimalna otkupna cena ne može da se uvede u zakon ni za jedan poljoprivredni proizvod, već je reč o preporučenoj ceni. Naš sagovornik se ne slaže sa ministarkinim stavom. Nisam pravnik, ja sam automehaničar i poljoprivrednik, nisam se bavio tim pravnim istraživanjem toga, ali s obzirom da su nama, vlasnicima benzinskih pumpi, pre godinu dana uveli koliko možemo da zaradimo na litru goriva, to jest koliko možemo da budemo u minusu na litru goriva, pa smo svi morali da zatvorimo benzinske pumpe po godinu dana dok se to ne stabilizuje, ja verujem da postoji mogućnost kako može da se odredi minimalna otkupna cena mleka. Uostalom, ne može srpski proizvođač da bude žrtveno jagnje uvek u Srbiji. Jednostavno, ukoliko se ne odredi ta minimalna cena mleka, mora da se iskontroliše taj uvoz maksimalno. Problemi u mlekarskoj branši nisu nastali preko noći, te se ne mogu ekspresno ni rešiti, poručuje ovaj banatski proizvođač. Bivša vlast je prodala mlekare strancima, prodala je mesnu industriju. Znači, to su dve stvari, znači mesna industrija i mlekare, to mora da bude nacionalno i da bude u vlasništvu države. To jednostavno ne može da bude privatno. Evo šta su nam uradili, to sada ispaštamo, evo posle 20 godina vidimo kakva je situacija. Znači, dođe strani investitor, kupi neku mlekaru, on čovjek gleda svoj profit i njega interesuje njegova zarada, njega ne zanimamo mi jer on svakog momenta može da uveze drugo mleko, a isto je tako i u proizvodnji mesa. Evo, svedoci smo da su tovna junad godinama bila ispod 200 dinara po kilogramu, pa da pre dve godine niko nije hteo da ih kupi. Tako da, u svakom tom slučaju, jedina greška je bivše vlasti što je to rasprodala, a sadašnja vlast je kasno krenula da se bavi tim problemom. To je trebalo već 2014-15. Godine krenuti, da ne dođemo u ovu situaciju. Ali opet kažem, hvala im što su i sada krenuli. Pozitivan signal proizvođačima mleka je i najava premijerke i resorne ministarke da će se slični sastanci održavati i u buduće. Taj problem u mlečnom govedarstvu i u celom stočarstvu, kao što smo kazali malo pre, traje mnogo godina i to se ne može rešiti na jednom sastanku. Na ovom sastanku smo rešili ono što sam naveo malo pre, a sada ćemo na sledećem sastanku tražiti, ja pokrećem inicijativu, da se državno zemljište koje je dato stočarima po pravo prečeg zakupa na 10 godina, da se što pre produži aneksom ugovor na još 10 godina zakupa pod istim uslovima, jer jednostavno mi poljoprivrednici, proizvođači mleka koji imamo krave, mi moramo da sejemo detelinu, lucerku. Lucerka traje 6-7 godina, a mi smo već na pola zakupa, na 5 godina. I mnogo će nam značiti da nam država produži taj zakup pod istim uslovima,
da imamo neku sigurnost da možemo da pravimo nove objekte, da širimo proizvodnju, da imamo zemlju gde ćemo proizvesti hranu. Jer u ovako lošoj situaciji bilo bi suludo da kupujemo hranu za stoku, ali ovako kad imamo zemlju, onda opet neka sigurnost, proizvedemo svoju hranu. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.